E ona za studio. Kakav je ršum ovde nastao, kao na koncertima. Samo da hoću ti kažem, gde god dođeš, ljudi te vole. Joj. Jedva čekaju da nekako porazgovaraju sa tobom i kad pričali smo malo prije sa Baćom, on ima tu neku toplinu. Baćo. Ima tu neku ljubav. Mene si zbunio zato što si me izvuka tako, znaš, nisam očekivala, ali baš mi je drago. Hvala ti. Hoću ti kažem da to isto imaš i ti. Samo što sam ja malo starija. Ne, sad ćemo da pričamo o ovoj pesmi, ali kada si ti došla ovde kod nas u studio, a svi gledalci sada očekuju, nećemo Bato ili Baćo, to nećemo sada da pevamo, nego ćemo da pevamo ono, prvo, dobro jutro, ljubav. Dobro jutro, da se probudimo. Si primetio da mi je još jutro? Ne, ja sam primetio da treba ti kažem, dobro jutro, ljubavi. Ajde, pa ćemo poslije dalje. Kaži. Za sve, a kažeš krevet jesenje, a meni je sve jedno zbogom mali anđele. Ja uvijek nosim kofer ljubavi, zato ti ne brini, u njemu njanjaju sad svi koji su me voljeli. Ja nosim kofer ljubavi, zato me ne traži, tako si mi draži, hej. Nama je već godina, čipam ti se usana. Ljubav ne se topi kao prva pahulja, ma ne. Gumicom obriši me, oho, moje ime brojeve, oho. A meni je sve jedno zbog mali anđele. Ja uvijek nosim kofer ljubavi. Ja prvo moram njima da se izvinim, pogrešila sam. Ma gde si pogrešila? Pa nisam bila onako kako smo se dogovorili. Ali svak vam čas i hvala vam ljudi. Divni ste. Ovo je sve bez probe. I naši gledalci moraju da znaju, i to je kod vas talentovnih. I ono što smatrate za grešku, mi to svakodnevni smatramo za vrhunski domet, oni koji to rade. Da, ali su to vrhunski profesionalci i moram reći da smo mi nekoga, ja sam dobila kako su oni to zamislili, ali ja kao i uvek to pokvarim po planu. Tako da, bilo je divno, znaš, bilo je lepo svirati ovog dana sa njima i kod tebe ovde. Čudesno, onako, naši su se... Ja sam ovde nešto otkačila. Nema veze, to ćemo posle da zaključimo. Samo se ponašaj kao kod kuće. Gledaj, ovo je televizijski... Evo ja ću da kažem. Ovako, ono što me zanima, snimila si duet sa Željkom Samačićem. Tako je. A ono što je jako indikativno, da je tu pesmu napisao čovek koji je napisao pesmu Bato. Tako, koji je napisao ne samo Bato, i Kofer ljubavi, i sve moje najveće hitove u regionu. U regionu. I dobro, interesuje me... Mislim, znam, veliki umetnici se uvek nađu. Oni komuniciraju između sebe, ali Željko Samarić, kao taj i takav, koliko si zadovoljna finalnim proizvodom, čuli naši gledalci, ja mislim da će da bude na radost svih onih koji vole tvoju muziku. Sinoć tog smo se vozili Beogradom auto i vraćali se u hotel. Roma me isto pitao što ti, koliko si zadovoljna, ja si zadovoljna, Kaliopi. I ja sam onako stala i rekla sebi, zadovoljna, ja sam presrećna.
zadovoljno je reč koja mi umanjava vrednost osjećaja koji imam sad nakon ovog projekta, projekat. Je ružna reč, ali ajmo reći nakon ove pesme, nakon ovog dueta, Željko Samardžić i ja se poznajemo više od 4 decenije. Prijateljstvo, ljubav, poštovanje, razumevanje, ajmo reći, krunisano je muzičkim delom jednog velikana, rekla bi da je Roma stvarno hitmaker koji zaslužuje posebno mesto u istoriji muzičke, pop muzike u regionu i šire, zato što je stvarno napravio ogromne hitove, evergreene, pesme koje žive i dan danas i koje narod voli, peva, živi s njima. Kako ukombinovati ta dva vokala, te dve diametralno sprotivne muzičke karijere koje su i u muzičkom pravcu sprotivne i svakako. Znači, tu je genijalnost Romea da je uspela da napravi pesmu koja je i meni i Željku legla podjednako, koja je podjednako oboje rasplakala, podigla i dozvolila da nam produži vek, jer ovo je pesma koja će zasigurno da živi jako dugo, dugo. I nekako se vidi čak i po ovom spotu, nekako ste ljubavni, vas dvoje oboje. Da, kao da smo zaljubljeni. A znaš što je najveći paradoks? Mi snimamo spot i kao tu se nešto... Vidio sam, ti se ovako naslo. A tamo sa sprotivne strane stoji Maja, Željkova supruga i Roma, moj bivši suprug. Nije mi danas odgovoran za moj privatni život, ali nekako je bilo to jako smešno. I cijelo vrijeme taj celi proces snimanja, rada na ovoj priči je bio spontan, ležeran, pun emocija, jako puno emocija, jako puno razgovora. I mislim da će to publika osjetiti, već jesu. Znaš što mi se sviđa? Reči. Što si ovo rekla malo prije, kaže, Romeo, a bivši, nije mi više ono odgovoran za moje motivne postavke. I tu me negdje podsjećaš na Anu Visi, ona također. Da se niza godina kada nije sarađivala sa čovekom koji je napravio prve njene hitove, ponovo sada rade zajedno. Da, imamo jako slične priče sa Anom Visi. Ali to je pametna žena, pa je znala kako dostane u dobrim odnosima sa bivšim mužem. Pazi, mislim, meni je Romeo juče došao na preskonferenciji na promociji pesme ovdje u Beogradu. Pravio me tu čast. Došao iz Švajcarske sa njegovom sadašnjom ženom. Stvarno. Koja meni je najbolja drugarica. Koja ima ključ od mog stana u Skoplju. I ona može slobodno da uđe kad ja nisam tamo. Znači, imamo takav odnos. I uvijek kažem, Pakom ima dve mame i jednog tatu. Tako da to je to. I definitivno mi se super slažemo. Moram da kažem da je ovo bio jedan od najboljih procesa rada. Ikad. Od kako poznajem Romea i sebe zajedno. Ovo je bilo nešto što smo odradili onako... Da, bravo. Ja se samo sećam, to je bila ta pesma Bato. Da. I vrtilo se tokom svih 90-ih godina ovdje taj playback, neki crnogorska televizija je napravila nešto na... Znaš ko je prvi napravio spot Bato? Sad ću ti reći, pošto je album snimljen u Zagrebu sa namerom da ga izda Jugoton. Ali pošto je tu Jugoton izigrao malo nekako kako ne treba, Rome uze album, izašli smo iz Zagreba, došli u Skoplje i onda smo upoznali Marijana Karana, koji je bio producent u radio televiziji Beograd, koji je vrhunski čovjek bio, nažalost nema ga više, ali on se sreo sa Romeom na Štipskom festivalu Macfest i onda je Romeo njemu rekao, mi smo se vratili iz Zagreba, pa... Sluša album, čovjek se nakon par dana javio i PGP RTB je potpisao ugovor sa nama. U to vrijeme je Cukero objavljivao licencni album Sence una dona i Rođeni Kaliopi. Znači, to je bilo stvarno fenomenalno vrijeme. Samo te pitam, jesi znala uopšte? Ne, ništa nisam znala. Na koju pesmu si tipovala? Samo je to interesno. Vidi, jedna 19-godišnja žena, devojka, ne može da bude toliko osvješćena posledicama
onoga što se stvara, jer ne može, ja sam znala da pevam nešto veliko, ja sam uživala u tome, ali kakav će efekt da bude, to nisam znala. A da se vratim na prvu priču, pošto sam ti ja tako krenem iz Kumanova, odem preko Ohrida za Zagreb. Još ako se vratiš negdje da nešto lepo klopneš tamo u Makedoniju. Da, dođi, uvek si dobrodošao. Anton Marti je napravio prvi videozapis u zagrebačkoj televiziji tada, i to je odeknulo. Znači, to je bio kao jedan bran nakon atomske bombe. Znaš, on nekako sluh, kad se raspio. To je bilo strašno. E, upravo mislim da mi se sada, Boško, dešava tako nešto sa ovom pesmom. Daj Bože. Ja hoću ti kažem zašto te nisam terao da pevaš tu pesmu. Zato što mislim da je to... Zato što Željko nije tu. Ne ovu što si sad, nego Bato. Zato što je to jedno mesto, svi je znaju. To je svačija pesma u smislu da je svi vole. Kada neko želi da pokaže kako zna da peva, on upravo uzima tu pesmu, pesmu grupe Stijene ili neke druge pesme. Tako je. Pevaju jako puni Crno-Belo i Mele, pevaju jako puno mladi. Mene to jako raduje jer smatram da na taj način i kad me nema, kad nisam prisutna, oni produžavaju život. E, se sećaš, to je povratak na srpske televizije. Dobro. Je bio kroz emisiju Savtaj Pink. Posle ne znam koliko godina mi smo imali želju da te dovedemo, ti si došla, otpevala tu pesmu i od tog trenutka ponovo svi po svim emisijama. Ono što znam, a molim te samo da me podsjetiš, izašao je između jedan album na makedonskom koji je bio fenomen. Obojme. To je bio povratnički album moj. Ja sam u to vreme, baš kad si ti mene zvao u svoju emisiju na Pink televiziji, ja sam došla u Makedoniji sa albumom Obojime. Mi smo sa Romom razveli i ušli u studio da radimo na taj album. Kad kažeš što je lepo na makedonskom, mi smo se s Romom razveli. Da, mi smo se razveli, to je bilo 96. 7. 98. u studio radili album na kome se ja po prvi put isto pojavljam kao autor. Tu mi je Romeo napravio jedan veliki komplimenat, odabrao je jako puno mojih pesama na tom albumu. Odradio produkcijski savršeno i to je bio bum u Makedoniji. Znači, jedan najprodavaniji album ikad u Makedoniji je Obojme. I onda sam bila toliko zauzeta svojom karijerom u Makedoniji, jer je to bilo jako popularno, jako puno koncerata, nastupa. Ja nikde nisam izlazila. I onda se ti javio i rekao, molim te, dođi u moju emisiju i to. Ja prvi put sam onda putovala Skoplje-Beograd, Beograd-Skoplje avionom, ako se sećaš. I na tom povratničkom letu za Skoplje imala sam strahotan let. Spuštanje je bilo užasno. Ja od onda više nikad nisam Skoplje-Beograd sjela na avion, da znaš samo toliko. Je li ovo moja volja? Jeste. Ovo, imamo još nekoliko minuta, imamo još gostiju, ali samo da ti kažem, pošto smo se juče dogovorili za ovaj tvoj dolazak, hoću samo nešto da ti kažem. Reći. Toliko nekih pesama se pojavljuje ovih dana i toliko lepo prihvaćenih onih koje se tek u 2-3 minuta osete da su veliki hitovi. Da. Jedna od tih pesama je tvoja pesma koja se zove Crno i belo. Da. Pored Tamare Todevske, koja je posle imala tu jednu uspešnu pesmu za Makedoniju, ova pesma je postala evergreen. Razlika je u tome što je Crno-Belo otpevana na makedonskom. Da, da. I to je jedna puna snažnija možda poruka, jer sam ja odlučila da odbacim mogućnost da pevam na engleskom, jer sam smatrala da kad je emocija prisutno onda, mi smo imali primjera, bar Srbije, evo, godinama uvek, evo Željko kad je išao na Euroviziji. Marija Šerifović je pobedila, pevala na srpskom. Crnu i belu top 10 pesama otpevanih ikada na Eurovizijskoj, u Eurovizijskoj istoriji, koja traje i koji fanovi, znači, najviše pevaju i vole. I to je meni jedna, ajmo reći, nakon Jončeta Hristovskog, Makedonsko devojče, Crno i belo je druga najpopularnija pesma i Zajdi, zajdi. Bravo. To je neverovatno kad se čovek osudi na jedan takav iskorak, ali sećam se Romeovih reči u Baku kad je rekao Kaliopi, ipak ćeš pevati na makedonskom jer ovime pišeš istoriju. I tako je bilo. Tako da mu verujem. Verujem ja tom Romeu. Od koga smo se razveli. Da. Pa dobro, razvela se. Ja se igram rečima, pošto se na naše kaže od koga sam se razvela. A ti kažeš od koga smo se razveli. Od koga smo se razveli, da. Pa dobro, ali nekako, znaš,
muzika je ona koja je definitivno, možda i od samog početka, bila centralna moć i tog našeg upoznavanja, i tog našeg prvičnog prijateljstva, ponatamošne ljubavi i eto, rađenja našeg sina i sve to. To je jedna velika priča. Poštovanje je ostalo, ljubav prijateljska je ostala, a ona ljubav koju osjećamo jedno prema drugom, pa više je to strast u muzici, to je nešto od čega smo oboje zavisni, zato jer i on ne može bez mene kao inspiraciju, a ja ne mogu bez njegovih pesama. Ja mislim da je to najbitnije. Ajde da stavimo tačku. Tu stavljamo tačku. Dobro. Želim ti puno koncerata. Hvala ti. Želim ti puno koncerata, puno nastupa. Pratim sve što radiš na Instagramu i vidim tvoju nadahnutost svaki put kada se srećeš sa publikom. Ono s čime bi želili da naglasimo koliko to dobro izgleda tamo da oni koji ne vide na to... Instagramu. Ajde da otpevamo to, crno i belo. Nismo ni to probali. Otpevat ćemo i da poželim mojim dragim, da kažem dragoj publici da uživa u refrenu i u pesmi Znam, koju smo ja i Željko Samrđić otpevali. Za sve njih to je jedna od retkih ljubavnih, pozitivnih, životnih pesama. I samo dižite ruke i vi ćete živjela ljubav. Niko neće to registrovati onako kako treba ako sad bar malo tog Znama kapela. Znam, znam te, znam kad si zrno bio i u mene se zaljubio. Znam, ja još znam da si samo mene sve do neba voleo. Evo, ja bi ti sad priznao i ovo u ovom trenutku. Volim te puno. Evo, vidiš, ovo nešto meni visi ovdje, ali nema veze. Pa nema veze. To ćemo rešiti nekako. To ćemo. Znači, idemo sada da za naše drage ljude ponovno odsviramo, otpevamo nešto crno i belo. Nešto crno i belo. Evo ga. Evo samo da stavim. Da vam kažem, ovo je bila jedna ekskluziva, regionalna. Kaliopi je ovdje svratila mesto sa aerodroma kući. Skrenuli smo ka televiziji. Jedna regionalna ekskluziva. Kaliopi, hvala ti puno što si danas bila naša gošća. Da te vidimo što pre ovdje ponovno. Hvala celoj ekipi, divni su svi, od organizacije do... Gledaj, ovi momci u grupi, oni su malo problematični, ali do, okej. Oni su najbolji. Ajmo, ajmo, izvolite. Hvala vam. Divni ste. Daj, samo jedan poljubac. Jedan poljubac. Pazi ovo. Evo, ovako. Dajte nam džingl, rastajem se sa Kaliopi, a moja sljedeća gošća je došla, samo ti kažem, Tanja Rigonat nam je stigla. Ona ima jednu divnu predstavu koja je premijera bila prošle nedelje. Odlično. Naš razred se zove. O, bravo. Čestitam. Šta sve može ta slika razreda da kaže i o čemu želi da priča, to ćemo u sljedećem dijelu razgovora. Dajte nam džingl. Moja gošća se zadihala, ali ovo što si radila bilo je van serijski. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala vama.